Pozdrav youtuberi, Maksimo ovde, dobrodošli u moj novi klip. Danas, kao što vidite, ćemo otvarati ponovo laki blokove. U prošlom klipu smo se borili protiv Mutants Revo i kao što znate, ja sam ih pobedio 2-1. Nisu bili toliko teški, ja sam u zadnji partij pukao dosta lako, nemam pojma kako. To je desilo se to da nisam baš pazio, mislim na srtice i oni su me ubili. Znači, bilo je 2-1 u prošloj epizodi, znači pobedio sam prošle protivnike Mutants Revo. Ali danas imamo nove protivnike na raspolaganju, samo da izgasimo i upalimo opet ove slajmove, da stavimo na normal. Vidite danas koga imamo na meniju za borbu, to je glupo. Danas vidite koga danas imamo na repertuaru za borbu. Imamo spawn mutant zombie pigmeni. Oni su došli na red. Znači, borit ćemo se protiv dva komada mutant pigmena i stavio sam jednu zlatnu jabuku, malo prije sam ih testirao i ne mogu bukvalno bez zlatne jabuke. Ako nemam neko dobro djelo, on me puknu 1-2-3 puta i mrtav sam. Tako da moram imati bar, ako nemam djelo, rekao sam već, znači moram imati bar jednu zlatnu jabuku, zato mišljam, ako nemam jednu začaranu zlatnu jabuku, onda će me oni ubiti i onda to se ne važi zato što ne mogu nikako da ih pobedim. Ok, mislim, borit ćemo se protiv dva komada u prvi partiji, ali ako se desi da bude jednostavno, stavit ćemo 4 ili 5 komada u zadnjoj ili kako već. Znači, zavisno od stvari koje budemo imali u partiji, toliko ćemo stavljati tih pigmena. Tako da, ajde da krenemo na prvu rundu za danas, da li ovo snima, ok. Ajde uzmemo pik mesa i hleba, da vidimo sad ove pigmene, to je spawn zombie pigment. Borit ćemo se danas protiv prvu partiju po dva, kao što sam već rekao, prvi partiju po dva komada i vidit ćemo ako bude lako, dodat ćemo još neko komada. Ajde, otvorimo prvi lucky block, vidimo šta ćemo to dobiti i prvi lucky block, dobio sam šumu, pa šta će mi šuma bre? Ne trebamo da imaš dovoljno drveta, ovdje treba da samo nabacimo drvosečama posao, ali nema ovdje drvoseča na mapi ovog Minecraft sveta, tako da ne treba mi to drvo, daj mi neki mač ili odjelo neko, borim se protiv dva zombie pigmena, znate ako oni su mirni dok ih vi ne udarite, a kad ih udarite onda će dva da se zalete na meni, mislim neću moći da ih pobedim. Idemo na lucky block broj 2, dobio sam vatromet, pa nije nova godina, to je bliže zapravo nova godina, znači sad je 18. oktobar kad snijem ovaj klip, nova godina, 31. decembra, znači imaš nekih 2-3 mjeseca od nove godine. Tako da nije još nova godina da sad ne treba sad vatromet, tako da ajde krenemo na ovaj ovdje lucky block. Vuna, pa šta će im bre Vuna, neću ja njih pobediti uopšte, da stvari može bude sa sakrivanje naprima kao neko skrovište, da prava Vuna može biti korisna, ali dovoljno mislim samo jednu ili dve boje da ponesemo, tako da ćemo staviti to u kovčeg, nam ne smeta u daljem otvaranju. Ok, u kovčeg, ajde vidimo sad, mislim da je ovo četvrti lucky block, otvaraj. Metal, dobro je, bar neko djelo, 3 metala, imamo dovoljno za metalno djelo i metalni mač. Tako da možda su oni nadradili u prvi partiji i ako ih pobedimo lako sa zlatnom jabukom, onda u zadnji partiji neću stavljati zlatne jabuke ako bude lako, jer dobro što sam sklonio hleb. Mada mislim da ne mogu bez zlatne jabuke. Ajde da krenemo sa, čekaj stvari da pretvorim ovaj metal u, mislim ovaj običan metal, zato što može se desiti da ne znam kako se zove. Može desiti da pomislim da je to bijela vuna i da ne iskoristi metal, ok, potpravili smo tu ovaj metal nekako se zove iron ingot, to je gvožđe na prevodu, ali dobro, peti lucky block gdje možemo da dobijemo. Čavo, lopata, ne treba mi, ne radim sad ja na putu da tu ispravim i da radim neke puteve, tako da mi ne treba ovaj prokleti ašov, stavi to u kovčeg, tako da idemo sada da otvorimo ovaj ovdje lucky block, gdje imamo što ću da dobijem, dobio sam vazduh, lucky block broj 6 valjda, cveće, pa ne treba meni bre cveće, od imam tonu cveće, bukvalno za izvoz, ne treba meni to ni 8. martet, pa da sad dajem nekom cveće, tako da to može da ide slobodno u kovčeg, to meni apsolutno ne treba. Tako da ajmo, kovčeg, danas ćemo se boriti, nas ću pobediti, prošle epizodi sam pobedio, ali možda u ovo izgubim neko, ako, ajde otvorim ovaj lucky block ovdje, da imamo što ću tu dobijem, dobio sam dijamante to bre! 15 komada imam dovoljno za dijamantski mač, i zamislim još prsluki, patike i pa šta već, ajde ovo stavit ćemo kovčeg pa ćemo vidjeti, pa idemo još dva lucky bloka, daj mi molite još dijamantskih blokova, dobio sam knjige koje mi apsolutno ne trebaju, to jest trebaju mi zapravo učenje, toku je učenje i rad kontrolni, ne treba mi ono trenutku, snimam posle snimanja ću ići da učim, tako da ja trenutno poslednji lucky block u ovoj partiji, ja mislim da ću u ovoj partiji pobediti, dobio sam dijamante i metal, tako da mislim da su ovi nadrljali, ovi kako se zove, malo da stopiram snimanje, da su nadrljali ovi kako se zove mutant pigmeni, ali vidjet ćemo mutant zombie pigmeni, tako da, ajde da stavim samo ovde, da napravimo neko fino ovdjelco, jedan dijamantski mač naravno danas potreban, starajmo ovde kako se zove, hoćemo patike ili kapu, daj bre kapu, mislim da je bolja. Šta znam još ostalo da obučemo, samo to. Prsluk i kapa. I ostalo sam još patike i pantalone će nam biti od metala jer nemamo dovoljno dijamanata. Patike i pantalone će nam biti od metala, tako da to mora od metala, nemamo dovoljno za sve. Imamo što sam metala, iskoristit ću za prsluk i kapu ako mi crknu, mada ne verujem, to je tako da se istroše. Tako da sad sam sve metale utrošio, to je nisam ostalo još 3 komada.
Da li treba da napravimo toga drva, mrzim, mislim da mi neće trebati više ništa od dijamantskog mača. Tako da, ajde da krenemo na rundu broj 1, to jest partiju broj 1, vidi da ću ih sada, to što kaže runda, da ću pobediti sad ja ili će pobediti oni, tako da, ajde kao prvo da stavimo dan i da ne bude kiša, prošlo bi kao što znate morala kiša je strevi gore po danu, a mislim da ovi zovni pigmeni, to jest ne, mislim, malo pre sam ih testirao, i oni ne gore po danu zato i ne, zato, to jest ne gore po danu, da, zato što ti ne treba stavljamo kišu, to jest ne gore po suncu, mogu po danu, ne mogu po kiši. Idemo peaceful pa normal, i ajde da krenemo sa strejevima, to jest ne strejevima, ajde da krenemo sa mutant zovim pingvinima, da ću pobediti ja ili oni prvo ovu partiju. Stavljamo ih samo, ali prije nego što, ja stvorio se mali, mislim da mali još teži, nema veze, ako se stvori mali, borimo se protiv malog, ajde dok radi ovaj instant health, ajde, ajde. Ajde, udaraj, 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 ali zlatna jabuka je zlatna jabuka, znači bre, to je to, 1-0 za mene, ova zlatna jabuka, nemam pojma da je to uticalo na pobedu, ali nije zapravo to, zato što imamo nevjerojatno dobro delo, imamo dijamantsko delo i metalno, dijamantsko metalno delo, pa to je više zlatna jabuka, da nismo imali neko, da smo imali neko slabe delo, mislim da bi vrisnuli i da nismo imali ovaj dijamantski mač, tako da zlatna jabuka nije čitovanje, nego to je već, zato što su mnogo teški, znači 1-0 za mene, nas će ovom klipu pobediti, idemo na drugu rundu da ne dužim mnogo, znači 1-0 je za mene, pobedio sam jednog malog i jednog velikog mutant pigmena, ali ajde da vidimo što će biti u rundi broj 2, ajmo na rundu broj 2! Dobrodošli u rundu broj 2, u prvoj rundi kao što ste vidjeli bilo je dosta napeto, zapravo nije bilo napeto, znači da nisi imao dijamantsko delo, mislim da bi oni dobili, to je zato što mislim da zlatna jabuka nam je do onega spasila, mada mislim da je to više zbog dijamantskog dela, tako da 1-0 je za mene, tako da vidjet ćemo što će biti u drugoj rundi, tako da idemo krenemo s otvaranjem ovih lakih blokova, tako da uzimamo kramp mesa i leba, da bi imali da jedemo i da otvaramo lakih blokove, imamo ovdje dva zombie pigmena, tako da volim ja uvijek kada sklonimo sve stvari da ih stavim ovdje, nemam pojma zašto sve mobove, navikao sam. Tako da, ajde da krenemo sa prvim lucky blockom, ja neću da otvorim ovaj prvi. Uvijek otvorim ovaj prvi, aj baču sad da otvorim, baču sad da vidim koji ću ja da otvorim, aj prvi ću da otvorim ovaj lucky block. Dobio sam kožno djelo, to je dosta loše, to jest to je najslabije djelo u Minecraftu, ali nema veze, vidjet ćemo da ako ne budemo dobili ništa bolje, morat ćemo to da koristimo. Tako da ajde da krenemo zapravo sa, na, znatimo što bi, ne, nisam vidio gdje da kliknem. Kožno djelo za početak nije loše, mada mislim može mnogo bolje moglo, zato što kožno djelo je najslabije. I ako mislim, ako, i, ako, i mislim ako budemo sad samo sa kožnim modelom da će oni mene da ubiju. Idemo na Lucky Block broj 2. Ajde da vidimo, ovo dobio sam ovo neko mrtvo drvo, to sam kako se ovo zove. Jesu u stvari, did baš, to jest dead, kako se nemam pojma, did, nemam pojma. Tako dakle, stavit ćemo ovu kovčeg, mislim da mi to ne trebam, već jedan štap iđe neki mač ako dobijem. Ok, nas vi čujete zvuk Minecrafta, da im samo, zvuk je nam se podešen kako treba. Idemo na treći lucky block, otvorit ćemo ovaj ovde. Dobio sam luk, ako dobijem strele, onda ću da idem u ćošak i da ih pucam iz daleka. Znači da, i ovaj luk će biti super ako dobijemo neke strele, tako da idemo na ovaj lucky block, nemo što dobijem. Dobio sam ovu bocu, šta će im breva boca, ne, to mi ne treba ni za šta bukvalno, to jest ne mi, mislim za vodu u Minecraftu, ovdje meni treba neko oružje brige, odelo, ne treba meni ovdje boca, šta će im breva, stavio kovčeg, neću da nosim tu u arenu za sobom. Idemo na lucky block broj, mislim da ovo peti lucky block, dobio sam vazduh, mislim da je ovo zapravo i ovo, ovo kako je, nebitno, idemo na lucky block broj 5 ili 6. Opet se dome vazduh, pa še ovo, mislim da ću ovu partiju da puknem ako ne dobijem neko bar metalno delo, mislim da nema šansa da ih pobedim, ukoliko ne dobijem metalno delo. Otvaraj ovaj lucky block, dobio sam štapiće, pa već imam štapića dovoljno, tako da šta će mi bre? Ovaj lucky block dobio sam sve neke džidžabidže koje mi apsolutno ne trebaju, stavljaju se ove džidžabidže u kopčega, apsolutno mi ne trebaju. Ne, ove štapiće ćemo staviti neko osnovno tu zapravo, i da vidimo šta će sad, ostalo sam još dva lucky bloka, nadam se da ću dobiti ove neke dobre stvari. I dobio sam zlatnu sekiru, ajde da posljednji lucky block otvaramo. Molim te u zadnjem lucky blocku da bude dijamant 5000 dijamanta. I? Da li je moguće? Zadnji lucky block dobili smo dijamante. Opet su bre nadrljali bre. 6 dijamantskih blokova, ovo je kraj. Ne znam da nosim zlatnu jabuku sa sobom, ali poneću ako opet pobedim ono zadnji partij neću koristiti zlatnu jabuku. Zadnji lucky block i sreća, da li je bre moguće? Ajde, ne sad da se borim protiv tri njih, imam ipak dobro dimansko delo i kako se zove... I što ono što imam, i zlatnu jabuku, tako da, da li je moguće u zadnjem lucky blocku da mi dobijem dijamante, ovo je bre,
Toliko sad dobro se završilo, aj samo pretvorimo, imam 54 dijamanta, sasvim bre dovoljno. Bre, pravio delo, pravio delo, pravio delo, mislim da nema šanse da izdržim 3 komada, ali ajde uzet ću 3 komada da bude čisto tako. Mislim da neću, znači me, da ću dva vrlo lako da porazim, tako da, ajde idemo u kredit da uzem još jedan komad, vidim da ako sad puknem protiv 3 komada, nema veze, ovo je sve zabava. Tako da idem u kredit da uzem, mislim, još jedan komad, stvari mislim da će me oni ubiti, ne znam. Ajde vidjet ćemo, ajde uzet ću pa ako pukne, ne znam. Ajde borit ćemo se protiv 3 komada, ovo već nevjerojatno ću da izdržim, ali ajde vidjet ćemo. Tako da, ajde sad obučemo ovo delo. I imam bre dobre stvari, previše mislim da su opet nadrljali, tako da bit će sigurno 2-0 za mene, tako da što je jedan ovdje, uzeo sam, daj dodat ćemo ovdje još dva koje smo uzeli, čekaj, evo zlatna jabuka bre, tako da ajmo na partiju, to jest da, na partiju broj 2, din da ću sad ih pobedim. Ja se nadam lično da hoću, to jest iskreno ne lično, tako da, ajde prvo uključimo ponovno dana, ne počne slučajno kiša u toku borbe, da uradimo sve one standardne stvari prije nego što krenemo u bilo koju borbu protiv bilo kog moba, tako da idemo sad stavimo ovako, ovdje i da vidimo sad da kliknemo peaceful i onda kako se zove, i vratimo na normal, tako da ovako, evo ga, normalno je sad, tako da, ajde da krenemo u rundu broj, kako se zove, rundu broj 2 za današnji video zapis, tako da, ajde sad imamo da ću izdržati brzo, stvari, a sad su svi veliki, tako da možda neće biti toliko teško, tako da, ajde, ubijaj, udari, tri komada sam sad stavio, mislim da ću ih pobediti, koliko oni imaju health-a, bok te mazo, ajde, udari, jec, ren crk, uopšte nije, Udaram, ne, nije jedan crku, ladno. Hoće joj izražati opšte ovo, ajde dok treba instant health. Evo ki jedan crku, ostao su još dva. What? Gdje je treći? Ovo je bilo lako. Tri komada sam ubio. What? Okej, mislim da ovo 2-0 sam stvorio tri komada, tako da... Ja sam ispravo fair zapravo, da, ubio sam tri komada. Ovo zapravo mislim biti dosta teže protiv 3 komada, ali nije, to je dijamantsko djelo bre, i zat nemamo kaj, u zadnju partiju neću staviti, zat nemamo kaj, mislim da sam previše jak, ali vidjet ćemo stvari, tako da 2-0, ja sam na našem klipu pobedio, ali ajde da vidimo šta će biti u partiji broj 3, i ja sam ih u ovom klipu, ja sam stavio sve 3 komada, mislim da je bilo dosta lako, da bi bilo dosta lako protiv 2-ma i 3-mi, ne mogu ništa, možda ne treba stavim zat nemamo kaj, vidjet ću, da ću u zadnju partiju stavim zat nemamo kaj, vidjet ćemo, tako da... Sada je 2-0, pobedio sam u ovom našem klipu, ali ajde da odigramo i treću partiju, tj. Treću rundu, zato što bilo bi glupo sad prekidan klip, zato što sam pobedio. Ajde da idemo na treću rundu da imamo da ću dobiti ili izgubiti, tako da idemo na rundu broj 3, sad sam i ovu partiju pobedio, znači jesam nas opet pobedio, opet sam uzao pobedu u klipu, ali sad ćemo vidjeti što će biti u partiji broj 3, idemo bre na rundu, tj. Partiju broj 3, šetam se po pustinji, runda broj 3 može da krene. Evo nas u rundi broj 3, čekaj prije nego što krenemo da imamo dalje sve na normal, aj sad ćemo ponovno peaceful na normal. Kao što ste vidjeli, onaj u prošlih partiji, onaj posljednji lucky block nam je dao sreću, znači da nismo dobili dijamante u posljednjem lucky blocku, vjerovatno bi vrisnuli, tako da borio sam se protiv 3 komada i bilo je dosta teško, boga mi da sam na kraju uspeo, tako da ova posljednja partija odlučio sam da stavim, nisam stavio začarno zlatne jabuke, nego sam stavio 3 ove obične zlatne jabuke. Zato što ajde imamo da li mogu da nam pobede sa samo 3 ove obične zlatne jabuke, nisu začarane, znači ovo su one obične zlatne jabuke. Tako da, sad ćemo da krenemo na otvaranje lucky bloka, kao što ste vidjeli u prošloj partiji, me zadnji lucky blok bukvalno spasio, zadnji lucky blok mi je donao pobedu, znači, zbog zadnjeg lucky bloka sam prošlu partiju pobedio, tako da, ajde vidimo što će biti u rundi broj 3, da vidimo da će pobediti Maxim Pro ili Mutant Zombie Pigment, to jest ja ili Mutant Zombie Pigment. I 2-0 ja sam već pobedio, ali ajde vidimo da će biti 2-1 ili će biti 3-0. Ajde da krenemo na prvi lucky block za ovu poslednju partiju. Golden Apple još 1-4, Golden Apple, u početku smo imali 3, sad imamo 4 Golden Apple-a, tako da to će puno da vam znači. I vidjet ćemo da ćemo pobediti ovu poslednju partiju, ali otvorit ćemo ovdje lucky block, dobio sam ružu. Pa šta će im pre ruža, nije 8. mart, stavit ćemo ovdje često tako jednu lepša baštu. I šta će dobiti ovom lucky blocku, dobio sam! Jao, bog te mazu koliko ovo se akira diluje. Ja čina 8 bre, ja sam mislim ovu sekuru dobio u nekim prošlim klipovima, ali bre, imamo sad opet vrhunski mač, tj. Nije mač, nego vrhunsko kako se zove, vrhunsko oružje, tako da vidjet ćemo da će sad oni ne pobjede zbog ove nevjerojatno jake sekire, i ajde da vidimo sad kako ću sad, da krenemo na lucky block broj 3, ja mislim ovo da je ili 4, 4. lucky block. Ja da, pa da sam nagotovo svojim pikom, došao ovaj pik neće, hoće samo pokupi lucky block, tako da treba sa ovim da ga otvorimo. Joj, bog te mazu, pa kakav je to mač lebati, 6, bolje da koristim Sekiro, ovaj mač jeste dobar, mislim ovaj mač je jako dobar, ali bolje da koristim ovom Sekiro, ima više teka, tj. Ima jače tek, bolje koristit ću Sekiro, neću ovaj mač, dobar mač, borimo se sa dijamantskom Sekirom za sad.
Ajde da krenemo na ovaki blok broj, čekaj sam ovaj dimanski, začarani dimanski kramp, ne treba mi zato što imamo ovaj običan, zato što ne može otvori normalno ovaki blok, pa ću krišiti običan. Ajde da krenemo na ovaki blok, dobio sam zlatno delo, to jest nisam cijelo, fali mi još prsluk, tako da to je čest bit na engleskom, stavljam ovu kovčeg, znači 2-1 i vidit ćemo što će biti u ovoj trećoj rundi, ili ti ga partiji kako ko voli, i ostalo sam još 5 lucky blokova, tako da ja otvorimo ovaj lucky blok, vidimo što ću dobijem, dobio sam ender chest. Ajde, stavimo ovaj chest tako da lepše izgleda. Ovaj ender chest možemo staviti sve i svašću njega, ali ja neću staviti ništa jer imamo onaj tamo koji je veći i širi. Ima više mjesta u stvari. Gol! Ja mislim da sam ovoj partiji pobedio ponovo! U stvari možda i nisam zapravo. 2 protiv 2 komada ću se boriti, nećemo protiv 3 kao u božoj partiji. Borit ćemo se protiv 2 komada. Tako da, 22 golda imam full zlatno djelo koje je dosta loše, tj. Nije loše dobro je, ali nije ni blizu droba kao, na primjer, metalno ili dijamantsko djelo. Otvaram ovaj lucky block, dobio sam, šta sam dobio? Dobio sam Ashov kojim mogu da radim puteve, ali ja ne treba da radim puteve, ja treba da se borim protiv mutant zombija, tj. Mutant zombi pigna da vidim da ću dobiti u trećoj partiji. Ne treba meni Ashov za puteve, tj. Za radove na putu. Otvaram ovdje, ovaj lucky block dobio sam ružu, još jednoj devojci da dam ako ikad nađem. I posljednji lucky block, molim te kao u prošloj partiji da dobijem neke dijamante, dobit ću... Dobio sam, mislim da ova treća partija neće biti dobra po nas, ali sad ćemo saznati, stavljam ovdje ovaj... Da ulepša malo izgled ovdje, tako da imamo 4 zlatne jabuke i mislim da ovom rangu partiju smo 100% pukli, ali nema veze, tako da sad ćemo da vidimo samo napravimo neko delo, mislim da zlatno delo će vrlo brzo pući, tako da ovdje sad i zapravo isplati da pravimo viška dela, tako da stavljam ovdje, jao. Evo sad ćemo obući ovo delo za početak, pa ako nam se istroši obućit ćemo još dodatni prsuk i patike. Tako da imamo još 2 zlata, tako da napriču zlatima čeku ga najvjerovatnije neću koristiti, imamo najvjerovatno jaku sekiru. Ali neki ima u džepu što se kaže. Ajde da uzmemo ovu sekiru dijamantsku, ponećemo i mađa svaki slučaj, mada sekiru ćemo. Prvobitno nam je sekira u planu za što se kaže za borbu. Tako da idemo na rundu broj 3, to jest posljednju rundu za danas, vidimo da će pobijeti ja. To jest Maxim Pro ili ja, kako god želite. Ili će pobijeti Mutant Zombie Pigmeni, mislim svako sam ja pobijedio ovom klipu. Ali ajde vidimo da će pobijeti ovu posljednju partiju ja ili oni. Ajde sam stavimo Peaceful pa da vratimo na normal. Ajde da krenem odmah u rundu, to jest ajde sad ću da ih stvorim pa će bolje zlatne jabuku. Stvori jednog, stvori drugog, sad su dva velika, mislim da ovo najlakše što mogu dobiti. Golden Apple i krećemo u borbu. Tuci. Crkao sam roku 2 sekunde. Pa bre, trebao sam staviti. To jest nije, nema veze. Ja sam mislio su oni dosta slabiji, ali nisu bre. Znači, ipak je 2-1 na kraju. Ajde pokušam još jednom, jesu oni pobedili u trećoj partiji, ali ajde im da mogu da i barem nešto našitim, tako da sad ćemo ponovno da prvamo. Čekaj, ajde im što bi se desilo da bi uzeo onu običnu, onu začaranu zlatnu jabuku, tako da ajde uzem samo začaranu zlatnu jabuku, da vidim da li bilo ikakve razlike u borbi, svako su oni pobedili ovu treću partiju, ali ajde ja da vidim samo da li bilo neke razlike sa onom, sa Golden Apple, sa začaranom Golden Apple, kako se zove, Enchanted Apple, nije, jeste Golden Apple, ali enchantovani, tako da vidim da li bilo neke razlike sada, ili bi bilo isto, tako da stavljamo ovdje Golden Apple-ove, tako da ajde vidimo sad što će da bude, vraćamo se u survival mod. I da vidimo da ću sad da ih pobedim. To je da ću da ih dobijem. Idemo sad na rundu 3 remaster. Tako da imam da bih sad pobedio ili ne bi. Tako da, ajde. Tuci. Nije da bih sad pobedio ja. Ili pobedili oni, tako da, ajde vidimo. Ma ja bih pobedio, ali malo sam htjela bez zlatnih jabuka. Se borim da bude malo teže, tako da... Znači 2-1 je, nisam baš treba da se borimo u svakoj partiji sa zlatnim jabukama, tako da to je to što se tiče ovog klipa, ako vam se svidio, obavezno ostavite like, subscribe-ujte se na ovaj kanal, znači 2-1 za mene, opet sam pobedio u ovom klipu, i nadam se da ste uživali u ovom klipu Lucky Blockova, sljedeći će biti, mislim, Mutant Vindikator i slede, to su nam sljedeći protivnici, pa onda Mutant Evokir i tako nešto, pa onda ću napraviti novu mapu, samo nam kažem, mislim, nova mapa će biti slična na iPadu, pošto imam dosta nekih novih mutanata. Hoću vidjeti da napravim neku novu, kako zove, Lucky Block mapu gdje ćemo se boriti protiv novih nekih mobova, mislim bit će slična, bit će ista stvari mapa, ali ćete samo napraviti na iPadu i tamo ćemo snimati, ili ovdje vidjet ćemo, pokušati naći još neke mobove za sljedeće neke klipove Lucky Blocka. Ok, to je to, znači 2-1 za mene, opet sam pobedio, ne znam da li su u pitanju, mislim da su to u pitanju, ima malo tih zlatnih jabukama, da ja mislim da je to zapravo i do toga što sam koristio, kako se zove, zato što imao nevjerovatno jako dijamantsko delo i zato što sam imao onaj dijamantski mač i sad zbog sekire. Tako da, aj baš da vidimo u stvari, nećemo da završimo klip, nego vidimo kako je bilo da sam se borio sa krampom i sa zlatim modelom i sa začaranom jednom zlatnom jabukom. Idemo na rundu broj 3,
po treći put, samo kaza da uzmu sve te stvari. Ali sad vidimo, ovo je treća runda po treći put, zapravo mislim ovo, na svakako je 2-1 da me ne shvatite pogrešno, ovo sad radim iz sprdnje, čisto tako samo da vam kažem, sad se malo sprdam više, ovo nije zapravo sad prva borba, nego se sad testiram da vidim što je bilo da sam imao samo dijamantski kramp, zlatno djelo i ovu zlatnu jabuku, da imamo da li mogu da ih pobedim, da li je to do zlatne jabuke što sam danas bilo, ali ja mislim da nije, i sa Bozom siguran. Ajde idemo po treću partiju, po treći put zapravo, znači 2-1 je na sve već rezultat, ajde da odredimo svako još jednom, da vidimo šta je bilo, da bi imao samo kramp i zlatno djelo, tako da stavljamo na pisif, obrvaćamo na normal, tako da čisto tako da nema tih slajmova, ajde samo da ih stvorimo pa da se borimo s krampom i s... Gdje drugi je... Okej, jesam ga stvorio, dva komada stvorio sam mali opet. Tako da imamo šta je bilo sad, ajde sad imamo da li bih pobedio ovako, tako da konstantno da ih udaram, to je jedina opcija, tako da ajde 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 tuci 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 tuci. Tako da ajde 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 ajde. Da li bi ja pobedio ili oni, tako da sad to, sad je teorija zavre, što kažem teorija zavre, nego vidimo što bi se desilo, čisto tako vam kažem. Okej, zapravo bi ja pobedio. Ali ajde da ga malo pustimo, da imamo da li mogu se da izdržimo ovako, tako da... Ajde, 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 ajde... Da... Okej! Okay. Ja bi ovako konstantno bio bežao! I vidite da najpobedio, mislim, ja sam malo to... Tako da zapravo nije do zlatne jabuke, nego je to do... Kako zove, do... To je do... Odjela i do nevjerojatno dobrog odjela i nevjerojatno dobrog oružja koje sam imao prve dvije partije. Znači 2-1 za mene da više ne dužim u ovom klipu, tako da opet sam pobedio, vidjet ćemo. Opet bilo isto kao u prošloj epizodi, prve dvije sam pobedio i treću sam partiju sam izgubio. Ali vidjet ćemo što će biti u sljedećem nekom klipu Lucky Blocka, tako da to je to. Lajkujte ovaj klip, subscribe na ovaj kanal, mislim da mi slijede Mutant Finikator, Mutante Vokije, pa ćemo naraditi da nađem neke nove mobove, neke nove mutante. Možda čak i nove Lucky Blockove. Ok, 2-1, opet sam ja pobedio. Znači nije do zlatne jabuke, nego do dobrog odjela i dobrog mača. To je to. Lajkujte ovaj klip, subscribe se na ovaj kanal, napišite u komentarima koje mutant mobove želite. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, 2-1, i opet sam ja pobedio. Znači u prošla dva klipa, to je s tom, i u prošlom klipu Lucky Blocka, ja sam pobedio, ali vidjet ćemo što će biti u sljedećem klipu Lucky Blocka. Lajkujte ovaj klip, subscribe se na ovaj kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, 2-1, i opet sam ih porazio bre. Ćao!